Da mi kažu svoje najiskrenije mišljenje. Iskreno, da budem ja apsolutno. Ne interesujemo što ti nisi čuo. Pa ja postavljam pitanje kod vas. Pa razumeš? Aj, čuti, bre, treba. Molim vas, dragi gledalci, samo TikTok za gospodina Mutavu plovku. Hvala. Da. Aj, ne moram upetati, kao prvo ima sam stani zadatak. U daletino jedna. Evo, ja vam sad kažem, daletino jedna izgubljena. To je kao ono što je pričao Miljanu, gde je samo spavao. Treba da te bude sramota, Bog, nema te ne bi gledao da sa šuljom ovdje, jasno? Da. Ovako, rekla sam da Bane se čuje na cigaretu, to si rekla i uoči, rekla sam... To je priča završena. To je ta priča završena. Rekla sam prije neki dan sa Bora kad je došao i šta li je sjeo mi na krevet, rekla sam da se čuje, to nije ništa strašno, šta ćemo sad, sinoć mi je dao prljave čarape, ali tako bilo, ja sam ih ponijela i da sam ih oprala ne bi mi otpalo dupeta, ja ne znam što se svi grozite, svi nešto kao, svi ste živili, ne znam nija, gdje prije ovo... Pa se ti rekao da čovjek smrdi. Pa ne, nego ne, Reci, ne, nego sve vam je nešto strašno, prašina, sve